я скоро не склала. Вона вмить. Я приходила дірку покала. Валім! Валім! I... Čau ljudi, dobrodošli u nastavak današnjeg dana dok je meni Anastazija snimila, radila ovo na glavi. Dobro, važi, samo pogledajte Anastaziju. I možete da vidite moju kosu kako je fenomenalna i kako sija, ono kao glitter in the sky. Čekaj, ja nađem neko gledalo. Jo, retrovizor, sad ću da vam snimu retrovizoru. Da vidite... Dobro, iako ste vi to već vidjeli. Nadam se neće naići nikom tom ljudi. Evo, sad je naišljivo. Prskaš me. Šta? Ništa. Šta? Pašću dole. Pa šta ćeš pasiti? Znaš kako još šokce? Ja tebi ne mogu da skinem ovo. Molim, šta? Nema šance. Šta ti ja? Nemaš šance. Ajde, donesi neki šampon. Moje kosa. Ljudi, ovo nije normalno, idem u WC, Anastazija. Ne možeš tako, čekaj, ti držim foto od nekako. Dobro. Gulica mi glavu, voda. Evo ljudi, uspeli smo. Oprala mi je kosu. Pola kose mi je oprala napolju, pola kose mi je oprala ovdje. I tako, sada kad namestim kosu, čujemo s posle. Vidite kako mi je. Se vidim ja od svoje kosti. Ovako ljudi, kosa mi je oprana, kao što možete da vidite, znači uspeli smo, evo. I evo, obatit ću vam deo kako je Anastazija meni prala kosu i stvarno baš mi je fenomenalno prala kosu. Ali meni se ove, sad ću vam slikam, sad meni se trenerka i dalje sija, ali sam zato obukao drugu majicu. Da se ne bi sijalo. I to je to, ali tako? Ćao. Ovo je video da ispadne jako cool da jeste jako cool, zato što bi trebalo bude jako cool, zato što je moja kosa trenutno jako cool, zato što je Anastazija to jako cool uradila. I zato što bi bilo jako cool da se vi subscribe-ajte na naš kanal i da mi doćemo do 30.000 subscribera i smatrajte ovo specijalno za 30.000 subscribera, jer ovo je moje najveće žrtvovanje do sada tokom svih ovih videa. Dobro, gledam ti rupu. Molim! Molim!